Rad krepi mladost, veseli starost, krasi sreću, a nesreći pruža utehu. U ove Ciceronove reči uverio nas je bračni par Damljanović iz Niša. Ja sam u penziji 22 godine. Radila sam nekad u Romoj kući, mladost, na parfimeriji, otišla sam u penziju invalidsku, imala sam dve operacije kičme i sad ništa, došla sam u vikendici u prosek, malo sadim cveće, mislim ne mogu da sedim ceo dan, moram nešto da radim. Na svom porodičnom imanju u selu Prosek kraj Niša Slavice i njen suprug gaje raznovrsne kulture. Sve to zahteva mnogo truda i rada. Ja ujutru ustajem pola pet, pet. Odma u dvorište, obiđem celo dvorište da vidim šta treba da se radi, a rano u proleće, marta meseca, počinjem da sadim hibiskuse. To sadim od ove male semenke. Mnogo je teško proizvesti hibiskus. Treba malo duži period. Ne može to odjednom samo posadi i ovo. Ja ga stavljam u slavo les da prenoći 24 sata. Sutra dan ga u vatu stavljam, u kutije, to da odstoji nekoliko dana. Pa one semenke kad klijaju, svako jutro probiram koje su klijale, stavljam u male rupice dok ne porastu tako tolike, 10 cm, pa ih opet vadim. Sadim u saksije. To budu malo u plasteniku jedno mjesec dana, pa ih sve nosim napolju da mnogo ne prerastu. Ali posadim oko 3000 saksije i baš je posao da ih malo šetam levo-desno. I posle mjesec dana ja mogu da ih već prodajem. Prelepi su, ja ih volim. Divni cvetovi hibiskusa uneli su tropski duh u baštu Damljanovića. Uzimam iskustvo je tu, pa uzimam samo ono što ne mrzne. Jer skupo je platiti sezonsku biljku. Bolje je kupiti jednu trajnicu koja će da traje i skuplja da se plati 1000 i 2 i nije bitno koliko, ali i baš stalno. Tako ja moje hibiskuse sam prešla na njih da ih sadim, pošto ne mrznu. Piše 50 godine trajnost biljaka, a do minus 30 ne mrznu. Najviše sadim to. Sadim još neke, lagestromiju, to je lepo drvo, perunike, samo da vidim šta, tritomu sadim, anemone, dosta cveća, raznovrsno sadim. Ali prvo je hibiskus. Dok brine o biljkama, pravi i unikatne saksije od cementa i aktivni je učesnik na različitim sajmovima cveća. Za sve obaveze koje ima oko svog imanja, kaže da je malo 24 sata. Kad nemam šta da radim, ja od cementa pravim razne oblike, stavljam tu čuvar kuće, kaktuse i to mi je interesantno. Ja ne gledam serije, ne idem po komšiluk da šetam, to mi je zadovoljstvo, tu imamo 15 ari plac. I po ceo dan sadim, presađujem, polevam, vezujem i meni je malo 24 sata da ja sve to postignem. A plus i ručak, pranje, peglanje i ovo plus. Deca dođu, unučići, 4 unučića i praunuka imam i kad se skupimo svi baš je veselo. Damljanovići tokom čitave godine imaju sveže voće i povrće, sveže začine, sokove i ukusan obrok za sebe i svoje najmilije. Pa ima. Prvo se bune zašto toliko sadim, ali posle kad se ubere nije loše. Ne kupujem ništa. Imam i za zimnicu i venci papriku, pod 30 venca nanižem papriku, paradajz, sve pravim, ljutenicu, ajvar, pinđur, sve to iz moje bašte, ništa ne kupim. Pa nije loše. Imate također i aroniju, imate maline. Maline, ribizle, malo grožđe, kupine, od svega pomalo. Pravim sokove razne, skoro od svo voće pravim sokove, ali deca nešto slabo to piju. Da, imate i zimnicu, pravite i ajvar, med, tenicu. Da, sva pravim, i ajvar cepkan, i običan, i ljut, i neljut, i ljutenicu i nekako preostane nešto i prodam i tako. Sokove, mislim, slatko pravim, kompote. I nije ni čudo što vaš dan kreće od 4. Da,
Ja rano ustajem, do 10 sam ja u dvorište. U 10 ulazim, tuširanje, malo poruke da pregledam za cveće koji su neka pitanja odgovaram, narudžbine primam, šaljem, sutradan pakujem, šaljem i tako. Imamo dve ćerke, 4 unučića i para unuče i su obično nedeljno ja spremam ručak, tu se sastajemo, baš bude veselo. Treba da se spremi i ručak i da se operi, sve da se sredi. I mi smo u bašti Damjanovića imali čas iz baštovanstva. Ovo je mala saksica, to im je malo, sad presađujem u veće za prodaju. Znači, mnogo ima, 18 boje ima. Znači, sve mora da je obeleženo, svaka saksica mora da piše. Pogledajte kako je to lepo užiljeno i kad se proda, da se mušteriji primi, a ne da prodam sa bez žile. Jel ima i takvih? Prodaju bez žile. Vi ste već stekli i poverenje kod kupaca kada je cveće u pitanju. Da. Ima već na Face, ja dosta prodajem, preporuke tamo i imam dosta mušterije. Činjenica je i da jedna bašta zahteva mnogo truda, rada i ulaganja, ali su benefiti višestruki. Ma, sve se isplati, bilo što da čovek uradi, sve se isplati. Jeste, uložila sam ja dosta i jedna bala zemlja, đubre, 3.500. Ja uzmem 10 džaka, saksije su isto oko 30.000 dam, to je moje ulaganje. Sama skupljam seme, sama proizvodim, to me ništa ne košta, rad je dosta. Suprug nešto pomaže oko saksija, piše nazive i tako pripremi mi zemlju. A ja sama sadim i sama posle to sve održavam i tako. Pa isplati se po 200 dinara, 3000 saksije kad prodaš. Ljudi misle da je to malo, ali nije loše. Ćerke su se u početku bunile, zašto to radiš, bruka naš. Ali ja, kad su videle koliko se para uzme, sad ćute. Ne mogu. Ne mogu ja da sedim. Što kažu mirno, ja moram nešto da radim, da čeprkam tamo ovamo. Suprug viče, odakle ti ta snaga više. A, ja po ceo dan radim i nije mi teško. I ako je vrućina, ja stavim suncobran ispod toga radim. Ako je 39-40 temperatura, ja u sred podne radim nešto. Iz Grčke donela ove čuvar kuće. Vrlo lepo. Lako se raznožava, a ovo je običan naš čuvar kuće. Imam smokva, to je krupna, kao kruška. I to raznožavam, jer to retko ko ima. Ovo ne znam kako se zove. Kada je u pitanju čuvar kuća, ima i mnoga blagodetna dejstva koje su poznata u narodu. Baš je moja ćerki doktorica rekla da svako jutro po jedan list pojede. Koliko je zdravo, ja to nikad nisam probala. Imam perunike, imam, dobro, to su ovi hibiskusi, užiljavam ovu lagestremiju, to je vrlo lepo drvo, teško se raznožava, ali uspem malo da raznožim. I o svemu se detaljno vodi računa. Plastenik to sadimo u februaru, mart, već posadimo, već, ima mjesec dana kako beremo i papriku i paradajz. Mreže pokrivam, hibiskuse, možda malo i od sunca jakog, a i od slučaja grada mora da to pokrijem. Damjanovići sve rade sa uživanjem i velikom predanošću. Ja ne znam, mene ništa ne mrzi. Ja bi po ceo dan nešto radila. Ali gledam, ljudi nemaju ništa, a mrzi ih. To se kaže ne isplati, neće da sadi, neće. Ja sve što vidim, ja bi sve posadila. I blitvu, i peršun, i papriku, i paradajs, i... sve što vidim ja to sadim i plus cveće ovo raznovrsno. Svaki rad se isplati i to je osnovni motiv ove porodice. Pa ja sam 30 godina radila u državnu firmu. E, posle smo otvorili sami radnju, već 29 godine. Tu radim, radili smo ja i suprug 20 godine, sad smo prešli dali ćerkama. One sad vode radnju, jedna 3 radnje, jedna 2. I tako mi sad uživamo.
uz zajedničke ciljeve sve je lakše, ali u početku nije bilo baš lako. Ja sam došao sa 16 godina u Nišu i sela Konjenik, opština Žitorađe, kod Dubova. Tamo sam išao, završio 5. 6. 7. 8. razred. Zaista lep kraj i lepe uspomene vežu iz tog detinjstva. Tako da, to je to otprilike. Pa kad sam došao u Nišu i završio sam školu, upisao sam trogočku, završio, pa sam otišao u armiju. Dobio sam posao odmah bio, kad sam se vratio iz armije, posao me čekao, pa sam onda promenio posao, tako da je krenulo sve hronološki, sve bolje i bolje, radno mesto imao sam, brzo sam postao kad sam došao iz armije, postao sam šef u svom poslugu i onda sam počeli rezultati da budu vidljivi. Zaista sam bio vredan i zaista su me tražili u to vreme, ja sam bio sa 4 godine staža, ja sam postao šef samo posluge. Sa 5 godina sam dobio stan, završio sam i političku školu, znači upisao višu, završio, upisao fakultet. Nažalost, oženio sam se, bio 2 dece male, dao 2-3 ispita na ekonomskom fakultetu i tu sam stao. Ali zato sam u svom poslu napredovao, zaista jesam bio vredan, bio sam ambiciozan, tako da rezultati su vidljivi i kod meni kao supruge. Đorđe je bio predsjednik Udruženja preduzetnika grada Niša i ima brojna priznanja za svoj doprinos preduzetništvu. Bio sam predsjednik Udruženja preduzetnika grada Niša, dobio sam diplomu, dobio sam zahvalnice, dobio sam kažem, bio sam i u svim organima dok sam bio aktivan, znači posle toga, posle 20 godina staža, ja sam otvorio privatnu firmu i tako da Roman Kuća Dami i tu sam nastavio, imam 5 radnje gde sam to ćerkama predao i već 13 godina sam u penziji. Damljanovići kažu da je poštenje najbitnije kada je trgovina u pitanju. Ja sam radio u Roman Kuću, bio sam šef veoma sam mlad postao šef i onda sam stekao prijatelje preko društvenih firmi i bilo mi je lako da dođem do robe. Od svih sam dobivao robu, tako da nije bilo problema da se roba nabavi. Tako da u našem poslu u trgovini mora da budeš pošten i da te bije dobro glas. U protivnom, ako te bije loš glas, tu su rezultati mnogo lošiji. Ja sam tu sreću imao da su mene zvali, dok sam bio posluge, da su mene zvali i Robin Kuća Beogradska me zvala, da primim sam poslugu, zvao me Anglopromet da biram sam poslugu, jer sam bio zaista vredan i, da ne kažem, zaista sposoban. I to su vidi rezultati koji se vide. Tako da, kada sam otvorio radnju, moje radno vreme je bilo od 7 do 21 čas, do 23 časova. Tako da sam provodio sve na poslu. Ja i žena i ćerka smo radili, nismo imali radnika, posao toga smo naši radnika, uzeli radnika kad se posao razvio. Tako da, samo rad i rezultati mora da budu tu. Svoje znanje i posao koji vode imao je koji da nasledi. Ja sam njih učio, dok nisam bio siguran da mogu da vode radnje, ja nisam ustopio radnje, ja sam kontrolisao, vodio računa. Tako kad su savladali zanate, onda su one preuzele radnje. I sada rade uspešno i mogu reći da su dosta poprimile od mene to znanje u praksi koje je predošeno njima. Iako imaju zdravstvenih problema, ne dozvoljavaju da im to poremeti svakodnevne aktivnosti. Poslove su međusobno podelili. Da je žena, sada radimo, dosta radimo, ona se bavi cvećem, ja
se bavim voćnim i povrćem, imam konjenku, imam veliki voćnjak, kruške, jabuke, šljive, imam negde oko 40 ari, znači negde oko 160 komada drveta, imam preko 2000 litara rakije koje pečem sam, znači ne prodajem, ali tako dam prijateljima i tako. Znači, jednostavno radimo koliko možemo. Ja se bavim sada najviše, idem u moj konjarnik, to je zaista jedan divan kraj, zajedno selo Dubovo, u to ima 4-5 sela, nažalost je sve malo, manje dece. Nekada je bilo 800-900 đaka u svim školama, sada nema, da se sve skupi, nema 30-40 đaka iz 10 sela. Znači, zaista su sela prazna. I ja odem, održavam taj to dvorište, taj plac, voćnjak, i tako da radnika nema. I mnogo je teže sad naći radnika da ti neko pomogne, da toga nema ništa, jer nema, zaista radnika nema. Zimi smo u gradu, a proleće, leto i ja smo na selu. Znači, ja svaki 10 dana idem u mom selu Konjenik, tako da tamo održavam, ovde isto proseku održavamo. I žena se više bavi sa tim voćem i povrćem, mada ja ponekad uskočim i u pomoć, ali sve u svemu zajedno radimo, tako, to je to otprilike. Da li pomožete oko zimnice? Pa ne, sve ćerke pomažu i to više one rade, to je kao ženski posao, znači oko zimnice ne. Ali zato donesem šljive, donesem sve što treba, prskam, berem, znači to sve ja radim. To je takođe veliki posao. Pa jeste. Pogotovo freziranje, 25 ari voćnjak, da se to održava preko 120 drveta, to je baš veliki posao. Baš veliki posao. Ali nadam se da će još dalje da me služi, pa ćemo da guramo i dalje. Da. Nećemo dozvoliti da zapuste kao što su zapustile kuće po selima, to je strašno. Dok sam održavao taj šljivak, ja sam pekao po 30 kazana 40 godišnje i to ja ispečem za otprilike za 4-5 dana. Imam svoj kazan, imam svoju kazanicu, da tu smestim i komine i kazan, i onda ja sam ispečem 10 kazana u toku dana, za 4 dana ispečem 40 kazana rakije. To je ogroman posao, ali je... Dok sam bio mlađi, sad malo neće moći toliko da se peče, jer nemam, štive sam ostavio samo 5-6 komada za džemove, a ovu što imam drugu vrstu šljiva, ne mogu, nema ko da radi, ja to sam mate ne zapustio preko 160 drveta, znači to ne može da se radi, to je već zapušteno, nema ko da radi. A imam preko 2000 litara rakije, sada ne prodajem rakiju, čuvam za svoju upotrebu, tako da neka stoji, nek prodaju unuki i unuk. Uz slogu, ljubav i razumevanje, uspeh je zagarantovan. Sećam okolnosti što je i ona vredna i ja sam isto bio vredan. I zaista smo mogli da uradimo što retko ko može da uradi, što smo mi radili. Jer samim tim što smo radili 20 godina, maltene od 7 ujutro do 23 časa, sve vam govori. Znači, nismo znali za prekid radnog vremena. Tako da kad čovjek hoće da radi, kada ima volju, dobro porodicu, meni su ćerke divne, zaista, unuke zaista su dobre i jedna divna porodica, i onda uspeh mora da bude. Penzionerske dane provode na selu i to ih ispunjava. I kada bi svi iskoristili svoje obradiva zemljišta, sela ne bi bila prazna. 90% nisu. Ljudi vole da sede na klupu, da igraju šah, tako da uživaju, a onda se žale male penzije, malo ne, burazir za stručiru kaj je pa radi, pa ćeš imati sigurno. Znači, svi mi potičemo sa sela i svi oni imaju
svi imaju svoje obradive zemljište, voće, dvorišta, tako da svaka bi se, kad bi se svi angažovali, ne bi tako selo bilo prazno. U svom dvorištu imaju gotovo sve što im je potrebno. Jedino što kupimo svinju, prasiće, kupim 4-5 komada i tako to. Inače svoju, sve imamo svoje, i krompir, i luka, i pasulj, i sve, znači kompletno ništa ne kupujemo. Mi smo ranije se plaćao jedan majstor kada gradiš kuću, a obično su drugari išli, kolege, da pomognu kad se udara ploča, kad se te fizički poslovi, kad treba više radnika. Inače, sve što smo radili, radili smo ja i žena i jedan majstor. Znači, bez komšija da pomogne, on je, znači, ta pomoć je bila finansijska, nikakve troške nismo imali, sem jednog majstora platiš, koji je bio, dnevnica nije bila, baš je bila ova zadovoljna. Da ne kažem, sad je, na primjer, majstor 80 evra, ako bi tad pretvorio, to bi tad bilo oko 30 evra da je majstor bio, a fizički radnik je bio oko 10 evra, 1000 dinara. A sad je, na primjer, otišao fizički radnik u 4005, a majstor otišao 80 do 100 evra. I sad je vrlo teško paviti kuću. Imaju i savjet za mlađe generacije. Pa poruka, samo da budu uporni i da hoće da rade. Većina mladi neće. Ja gledam i po unuke i ovo, mrzi ih da opere jedan tanjer. Ja to ne mogu da zamislim. Uvek savjetujem da se radi, da pomažeš majci, da ja sve vičem unuki, polako vozi, kad vozi škola, voze oba dve unuke, samo polako, nigde ne žuri. I mladi, ako hoće da radi, može da se zaradi, ali rad. Ali njih to mrsi, neće oni to. Sve zavisi kako su vas roditelji raspitali djecu. Znači, to je od slučaja do slučaja. Ima gdje su ljudi lepo raspitali djecu, djeca rade, je vredna djeca, dok ima ljudi koji su lenji, a i djeca im tako. Tako da to ide s kolena na koleno. Kakav si, kakav deda, takav unuk. Porodica Damjanović pravi je primjer srpskog domaćinstva. Ljudi koji žive od svog predanog rada. Oni su dokaz da je srpsko selo mesto odakle smo došli i mesto gde dolazimo da nađemo utočište ukoliko želimo da preživimo sve izazove globalizacije.